Svaki dan, tokom narednih 7 dana, uzimat ću najjeftiniji let. Trenutno se nalazim u Nišu i letim za 20 € u Beč. Hajde da vidimo gde ću završiti. Sa renoviranog niškog aerodroma sam poletao u toku dana, tako da sam imao gratis dan u Beču. A s obzirom da sam ovde već bio, znao sam odmah po dolasku vozom sa aerodroma da moram otići na najbolje kobasice u Beču. Von Käsekreiner. Yes, you want the hot dog or you want it Tak. Tu sam se našao sa sestrom. Hoš pivo? Ona nije htjela pivo, ali ja sam popio jedno pre nego što sam odneo stvari koje se sastoje od jednog ranca, dovoljno da se stresiram svaki put da li će da me zaustave pri ukrcavanju do hostela gde danas noćim. Seli smo u prvi lokal do hostela koji sam platio 20 €, a ispalo je da se u tom lokalu skuplja XQ ekipa. Malo je reći da sam bio glavna zvezda u lokalu jer su me častili više puta, pa sam se zapio u drugoj državi u koju sam stigao za manje nego što košta bus u Srbiji. A tek je dan jedan, ali morao sam poći na pub quiz koji mi je drugar dogovorio i gde sam, gle čuda, u ekipi bio sa 2 Srbina. Nisam se trudio puno da učestvujem jer sam stigao na pola kviza pa sam zablejao sa braćom. Trans sam imao ceo dan do leta, koji mi je bio svako veče, a i svaki naredni let će mi biti noćni da bih preko dana mogao da obilazim. Popio sam jutrić kaficu i otišao do Dunava i kao klasičan Apatinac konstatovao: Apatinu bolja voda. A onda je usledilo nešto što je definitivno bolje u Beču, a to je bečka šnicla. Sitog stomaka odlučio sam da u prvom gradu još malo prošetam centrom. Bečka pojedena, pivo popijeno, centar Beča odrađen, idemo još do Šenbruna i na avion. A ovde sam posljednji put bio na maturskoj ekskurziji. Naš će sjema hodati po Beču, luditi po dvoru, plašiti gospod. I dalje je glomazno. Sa ovim prelepim vrtom u Šenbrunu završavam sa Bečom, idem u hostel po stvari pa na aerodrom gde me čeka novi let isto za 20 €. A koji grad je u pitanju saznaćete u sledećem delu. Pri odlasku na aerodrom uspio sam morao da svratim još jednom na kobasicu i dobro je što je tako jer me sutra očekuje naporan dan. A vi zapratite da ne propustite gde sam sutra i narednih dana završio.